reality simulirani kaki. Aha, pa ništa, onda dobro. Znaš šta, ja prvo vas ne poznajem. Dobro, ne, aha. A koliko standusno simulira? Molim? Koliko standusno? Kako standusno? Koliko je standusno simulira u vezi robanje? Ja ništa to ne razumem. Koliko je standusno kada se simulira za robanje, za sad šivenje i to? A, to, pa kako kad. Aha. I kako za koga i... Dobro. I tako. Dobro, važi. A ko je to Bora Vitin? Bora, to je Baba Miluđin unuk. Ko je Milunki? Iz Ravaničke ulice tamo. Bora Milunkin unuk iz Ravaničke. Ja ne znam, ja znam Boru. Pa ne znam ja to sad, ja znam koji Bora. To valjda vi znate? Ja znam Boru Desinog od iz Ravaničke. Pa to je taj. Aha. Pa odakle vi zovete? Iz Ćuprije. Iz Ćuprije. Dobro. Mesto. Ništa onda vaši. Aj prijatno. Aj, Alo? Da? Treba ni Zoran Trifunović. Ja sam. Dobroveče. Dobroveče. Ovdje jedan, kako da se predstavim, jedan, kako da ti kažem, iz Isakovo zovem, znaš. Aha. Ja se zovem Aleksa Trujanović. Izvolite, Aleksa. A preporučio me i dao mi broj telefona tvoj, ovaj šerif iz Isakovo. Ko? Šerif iz Isakovo. Šerif. Šerif, onaj što farba kosu crveno, što snimio ploču. Pa dobro, ja Ne. ne mogu se setim sad čovjek. Dobro, on mi je rekao da ti se javim, ja se izvinjavam što te zovem ovako. Nema problema, ja ovako kasno. imam tu neki sastanak. A šta je problem? Pa teo sam da porazgovaramo, ja sam pevač, ja pevam. Da? I dobro pevam, znaš, pevam po ove svadbe, po sve, sve se znaju, i Sako, i u Virine, ne može da prođe nijedno, da bez mene da ja ne pevam, znaš. I kad snimio šerif ploču, teo sam te pitam kakvi su uslovi da mogu ja da snimim jednu ploču. Da se snimi ploča? Da se snimi jedna ploča. Mora se prvo dođe, da se vidi glasovne mogućnosti. Posle toga možemo da razgovaramo o svemu. Mora se prvo vidi s kim se razgovara. Aha. Telefonom se nikad ne ugovara posao, a znaš što takve prirode. Dobro, a te glasovne mogućnosti, kako se to isprobava? To odmah... Otpeva se ovdje jedna pesma i ja znam s kim razgovaram. Aha. Jel' tako? Pa dobro, to dobro kažeš, ali ti samo kad bi znao, kad bi me čuo samo na primjer kako ja pevam, to odmah bi bilo završen posao, to znam. A ja moram da čujem, ali ne mogu na telefon da čujem, jel' tako? Dobro, ja mogu sad da pevam, ali glupo, nema muzika, nema intonacija. Džabe sad, telefonski kad se peva, drugo je kad se peva. Slušaj, brate, ajde da se dogovorimo kad bi mogao da dođem ja kod tebe. Pa ja radim svakog dana. Ali pazi, ja da ti kažem nešto, ja bi došao domaćinski. Ma dobro, nije sporno, Ja da ti kažem, ja sve znam, ja znam šta je tvoj posao, šta je moj posao i sve to se ja razumem kako treba. Ja bi došao domaćinski, samo da mi kažeš kada dođe. Nema problema. Ja sam sad slobodan da ti kažem, ja sam došao iz Austriju gde radim, evo već 20 dana sam ovde, džabalebarim po ceo dan i slobodan sam. Ovako, evo, sutra mi dolaze novinari iz Revije, iz Sabora, imam sutra jednu konferenciju za štampu. Aha. I sutra mi... Čekaj, izvini, molim te. Da? Konferenciju za štampu s novinari i Sabor sutra, znaš. Dobro, izvini i? Pa kažem, ja sam zauzet, pre podne sam jedino slobodan, sutra. Pre podne? Na bome. Evo ovako, oko koliko sati bi to moglo da bude? Tu može kod mene da se bude tu oko 9 sati. Oko 9? Na bome. Dobro, a možda treba se čujemo nešto pre 9 kad ja mogu da dođem odmah? Nema potrebe da se čujemo, moja firma se nalazi preko mosta kod Hale Sportova. U Jagodinu? Da. Preko mosta kod Hale Sportova. Dobro, a na primjer da te pitam još nešto, a mogu ja da snimim na primjer semaliranu ploču, da ne mora da ide long play odmah, nego može da ide 2 pesme, ili 3, ili 4. Sve ćemo sutra da pričamo o poslu, stvarno, sad sam u gužvi, ne mogu ništa sve da pričam. U gužvu si, dobro. Da vam je sutra u 9 sati, ako možeš da se, ja ću da zapišem ovdje. U 9 sati. A, na primjer, sad, ti si samo za muziku si zadužen ili ono i za omot, kakvi će slike? Sve kompletno, sve. Kompletno sve, i koja boja? I za aranžmane i sve da vam. I za aranžman, sve ono što treba da bude. Da vam. Znači, a mogu ja, na primjer, da utičem, da se dogovorimo kako bi ja izgledao, na primjer, može to. Može, nije problem. Hvala ti, brate, ja ću sutra u 9, tačno u 9, ja sam po tebi. Važi, prijetno. Dobro, doviđenja. I opet Aleksa. Jebi se, bre. Jesi ti taj iz Isakova? Molim? Jebote, Bog te jebo brnjivi. Jebote šerif, onaj šatirani.
Pa vidim ja si ti šulav. A sutra ja ću te čekam u 9 sati da te nagazim. Ja sam samo mislio u duet da snimimo. A? Mislio u duet nešto da snimimo. Šta si premislio? U duet da snimimo nešto Može. sa Aleksijom. Pa znao sam ja ti da si ti. Kako si znao? Pa ja znam da se ti pretvaraš i da tamo teraš junići i ljudima. Pitam nešto. Da, Alo, da, je li to Aleksa? ja sam rade. Bora ovde. Koji Bora? Što tebe ispod ora, kako koji Bora, ne znaš koji Bora. Što Jeli, tebe šta, ispod ora? šta će bude ono što smo pričali? Ko je? Pa znaš što smo pričali? Ko je bre? Što smo pričali bre za standusu Somalirovo pre neki dan? Za ko je? Što smo pričali u vezi standusa Somalire na parking? A za za ovu reklamu? Da bome ja i ti i Mirko smo pričali u vezi robanje. Ko je bre smo pričali, šta smo pričali? Što smo pričali bre na parking pred robnu kuću Mirko kad bio? Ko je Mirko? Mirkova i tvoj brat koji? Pa šta smo pričali? U vezi standusa Somalire, preko robanje gore. Za ko je? Za standusno. Šta bre standusno bre? U vezi Somalire smo pričali s njega na parking ovde za ono đubrivo. A za đubrivo? Da bome. Pa šta znam ja bre, razgovaram s njega, kad smo, ja se ne sećam majke. Kako bre? Pa ti si mi rekao te pozovem za 2-3 dana i evo ja te zovem sad. Za đubrivo? U vezi standusno za Somalire bre, za đubrivo smo pričali, ali za Somalire si se interesovao. Pa šta je to Somalire bre? Kako bre, pa jesi ti pričao za đubrivo u vezi standusno za Somalire gore preko robanje? Ma i og. Kako bre, si ti za Aleksis i Sakova? Pa ja sam bre. Pa nemo me zajebavaš onda. Ovi krenuli, evo sad će stignu tamo. Pa s kim sam pričao? Kad si pričao s ti sa mnom bre? Pa kad smo pričali na parki, kako kad sam pričao sad, me zajebavaš, evo nisam svi su stigli tako kod tebe. Slušaj, Tigi daj njima 500 Markelu dinari po 27 kad će priznam Marku. Šta doteraš ti bre po ovog brati bre? Kako bre šta? Jer smo se dogovorili u vezi robanja da ti doteraju sad večeras negde oko 8 sati, pola 9, oni kasne oko 9 će stignu otprilike. Ma kad sam razgovarao s tobom bre? Pa pre 2-3 dana na parku ovde kad bi u ponedeljak, kad beše? Ma Ne. jo bre, pa kako, ja s tobom sam razgovarao ili Mirko, koji? Ja i ti i Mirko smo bili i bio Kosta. Koji Kosta bre? Pa što te baš ispod mosta bre, kako se ovo zajebavaš? Jebote tebe bre! Ovo se zajebavaš, ozbiljno. Pa ozbiljno ti kažem, ja nikad nisam razgovarao s tobom to. Ej, evo ljudi sad će stignu tamo, ne mogu. Ma je Vidi- ti u dupe kako stigu ga nisam razgovarao bre, kako pričaš to? Kako bre? Pa tako lepo. Pa smo se dogovorili ja ti i Mirko ti doteru bre. Ma kak ti Mirko bre, zovni Mirka bre, imaš, ja znam da nisam Pa razgovarao. ti odgovara Marka po 27. Ma jo bre, kak je 27 kurac, ja sam prodao Marku na 30. Na 30 si prodao. Pa kako? Pa ja ti priznam po 27, to ti dobro čoveče. Ma jo bre. Nisam ja nikad s tobom razgovarao ništa. Al, ja hoću ti priznam po 27, ali da uzeš sve ovo što, da istovare sve tamo. Jer Pa ti, šta da istovara bre, šta sam ja razgovarao s tobom, kad sam ne razgovarao, možda je bas bre, koji kurac ti. čekaj bre, nemo me zajebavaš sad. Koji me sad zajebava, ti ili Mirko? Pa mora Mirko bre, šta si razgovarao ti sa mnom, pobogu brate. Čekaj, Mirko bio u Pirot. Pa Mirko bio, nisam ja bre, kaki... Pa za tebe rekao, tebe ne doteramo bre. Ko je bre bio, rekao bre? Kako? Pa si ti rekao tamo, kaže, koliko stanu za Somalire, neku vezi Roma i si doteramo kad bude stiglo đubrivo ovde preko... Gore preko Vevalomutinovo. Ma i ove kad sam bio u Pirot bre, si lup... Čekaj, koliko standusno kod tebe? A? Koliko standusno kod tebe? Ma šta standusno bre, šta mi pričaš inteligenski, ne znam ja to ništa. Kako bre, nisam razgovarao s tobom, nisam kad si ja poznam ja i ti bre. Pa koliko... Koliko je standusno za 3 tonu u vezi robanje? Ma bre, šta znam ja bre, nisam razgovarao s tobom bre, koji ti moj bre. Pa Mirka bre, znaš mu broj, ako on bio u Pirot, ja nisam bio. Si ti pila? Ma kak je pila bre, bote pila, ja sam Aleksa. Pa čekaj, Aleksa pila. Ma kak je Aleksa pila, Jovan pila. A Jovan pila? Pa da bog, Pa ništa, pogrešio. to je bote, bog sam... Pa znam da nikad nisam razgovarao ništa. Ništa, ajde, zdravo.